sa sve zbog nje, izdao sam porodicu, prijatelje. Dejan Dragojević izneo šok priznanje, bio sam bezobrazan u toku igre istine koja se odvijala nakon nominacija. Dejan Dragojević dobio je pitanje od Mateja Matijevića. Voleo bih da nominuješ sebe i šta bi rekao o svom učešću, glasilo je Matejino pitanje. Prvo bih sažalio samog sebe. Prvi period kad sam ćutao, vređao bih samog sebe da sam glup, ispadao naivan i radio nemoguće stvari. Kad sam video da se dešava, rekao bih da mi je žao momka, jer nije zaslužio da mu se to dešava. Kad je došlo pomirenje, izvređao bih sebe na najgori mogući način. Razumeo sam svaki komentar, te nominacije mogu svako izlaganje da ponovim. Ne vređam se na kritike, jer su urodile plodom. Bio sam dvoličan, bezobrazan, odrekao sam se ljudi, izdao porodicu, izdao prijatelje. Mislio sam da neću moći da se vratim na prvi put, rekao je on. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.